Procenjuje se da bolesti jetre pogađaju oko 325 miliona ljudi širom sveta, pri čemu godišnje od njihovih komplikacija život izgubi 1,34 miliona pacijenata. Hepatitis se javlja u dva oblika, a šta nam zapravo ovaj virus donosi i kako se leči, za našu televiziju govorila je profesor dr. Ivana Milošević. Hepatitis je zapaljenje jetre. Ono je najčešće uzrokovano različitim virusima. Oni se obeležavaju slovima A, B, C, D i E. Ja ću danas da govorim o hepatitisu C i tu su se desile velike promene na terapiji. To je stvarno revolucija u medicini. Prvi put u istoriji medicine možemo da kažemo da je neka hronična bolest izlečiva. To naravno ne važi za sve pacijente, samo za one koji nemaju cirozu, ali kažemo ovo je revolucionarna terapija. Hepatitisi su bolesti za koje mi jako dobro znamo, kojima se to između ostalog ja i bavim. I moram da kažem da je dosta učinjeno na tom planu poslednjih godina, pre svega sa ovom savremenom terapijom. Ono što je najbitnije, od juna će moći da se leče svi bolesnici u državi, jer smo do sada imali vrlo rigorozne kriterijume koji nisu dozvoljavali da lečimo sve one koje smo želeli. U svetu se ta savremena terapija koristi poslednjih 5 godina, navodi Milošević. Hepatitis C ima takozvane genotipove različite vrste, podvrste koje se obeležavaju slovima i brojevima 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i ta nova terapija pangenotipska omogućava da mi lečimo sve hepatitise nezavisno od te podvrste, od tog broja koji taj hepatitis nosi. Mi do sada nismo imali te lekove. Imali smo savremenu terapiju za genotip 1, ali nismo imali za genotip 3 koji je najzastupljeniji drugi najzastupljeniji u našoj zemlji. I koliko smo zapravo mi upoznati sa ovom zagonetnom infekcijom, da kažem? Da vam kažem, nismo upoznati uopšte. Prvo, Evropsko udruženje za bolesti jetre i Svetska zdravstvena organizacija savjetuju da se svi mi bez razlike testiramo bar jednom u životu na hepatitis C, zato što je to bolest koja ne daje nikakve simptome dok ne dođe do onog krajnjeg stadijuma, do ciroze jetre i čak hepatocelularnog karcinoma, moramo to da kažemo. A eto, sada smo u prilici da tu bolest koja daje tako stravične posledice možemo da izlečimo za samo 8 do 12 nedelja savremene antivirusne terapije. Znači, moja poruka je za sve kolege, za sve vaše gledaoce i građane, za kolege da što više misle ove bolesti, da testiraju svoje bolesti. A za građane, ako se nađe u prilici, svakako da se testiraju na hepatitis C. Često pitanje koje se postavlja je koliko zapravo bolest može napredovati da dođe do transplantacije jetre. Ako negde oko 20% ljudi će da razvije cirozu jetre i hepatocelularni karcinom. Ciroza jetre može da dovede do popuštanja njene funkcije, do jednostavno nefunkcionisanja same jetre i to je apsolutna indikacija za transplantaciju jetre. Ova terapija sprečava između ostalog i da pacijenti u jednom trenutku stignu do transplantacije jetre. Doktorka Milošević je, osvrnuvši se na aktuelnu temu virusa kod dece, istakla da se nisu promenili klasični simptomi. Samo je neobično da mala deca imaju izraženu kliničku sliku hepatitisa. Recimo hepatitis A, sad imate u Hrvatskoj epidemiju hepatitis A, kod dece ide totalno skoro bez simptoma, uopšte ne moraju da imaju bilo kakav simptom, dok odrasli recimo imaju. A ovde upravo najteže forme bolesti se viđaju kod jako male dece uzrasta do 5 godina, što je neobično. Znači, eto, to je razlika u kliničkoj prezentaciji. Za one hepatitise koje znamo, preventiva je pre svega bitna. Za hepatitis B postoji vakcina i ja moram da se pohvalim, to je nešto što mi ističemo u inostranstvu. Mi zaista imamo pokrivenost naše pedijatrijske populacije s vakcinacijom protiv hepatitisa B preko 95% sa 3 doze. Za hepatitis C ne postoji vakcina, znači to je prevencija izbjegavanja rizičnih seksualnih kontakata, transfuzije, krvi, operacije, to su načini na koji se prenosi, dok ove hepatitis A koji smo pomenuli i E su bolesti prljavih ruku, prenose se znači preko vode, hrane, prljavih ruku. U tom smislu prevencija je voditi računa da higijena bude na odgovarajućem nivou, ne jesti na ulici i slično. Akcenat u narednom periodu biće stavljen na ciljeve Svetske zdravstvene organizacije, da se hepatitis C eliminiše kao javnozdravstveni problem do 2030. godine, što do sada nije moglo biti učinjeno sa obuhvatom lečenih.